Gde li ove noći spavaš? Da li sanjaš lepe snove? U snu mi se uvek javljaš, želim to i noći ove. Znam da ti si pored mene, nikad dalje opet blizu. Kad će doći naše vreme? Teške reči sad se nižu. Lakše mi je tako reći nego to u srcu kriti. Svi će dani sporo teći, al ćeš opet sa mnom biti. Što je teško, što se mučim, ne umem ja to da skrijem. Izgleda da mnogo želim noći ove da je dirnem. Verujem ti da se lomiš, znam sve da ti nije lako. Nemoj da ti suze oči, ne želim da bude tako. Sad zbog njenog sjajnog oka noću duša teško spava. Sad je deo bića moga, zavela me kosa plava.